Stavio sve karte na sto, Filip Car i Lazar Čolj Zola sedeli su pored jezera i pričali o njegovom pomirenju sa Dalilom Dragojević. Ti ne znaš da ja ne j i sa Minom sam se mirio 7-8 dana pred kraj, govori je Filip. Šta ćeš, ne možeš protiv sebe, dodaj Čolić. J, dobro sam se držao. Kako se više družila, baci foru, mene proradi inat. Kad smo prišli jednu drugom, ja sam video da mene vozi u stomaku kuva kao ludo, nastavio Filip. Jaka je pozadina iza vas, svašta vas veže, ista kao Zola. Nakon hiljadu loših stvari, zgadila mi su moment i opet me ponese. To znači da nije sa frekancije i da u meni brutalno kulja. Mesec dana sam pobeđivao sam sebe, ali da probamo još jednom, pa šta bude. Padnu teške reči i dela. Valjda moji neće toliko da se ljute, objašnjavao je Car. Meni je to bilo očekivano, ali sam mislio da neće još, rekao je Lazar.